Klinci, ili pređite pozadnje, mogu da se ono da, pređite pozadnje pa. Sejte tu pozadnje? Tako, sejte tu. Tek ovako se korane koliko samo tu jednu i... Bravo, Alex! Ne prej! Ajde, super, jesi ima da ti živo? Ajde, dule! Ajde, dule! Ajde, ajde!
Bravo, Lato! Aj tako, malo. Zamišljam svetsko prvenstvo kad u njih 3-4 hiljade. Kaže, žena šta? Rekao li mene? Ću ovako. Pravi sad. Dobre.